Danas u emisiji Sve boje života o tome koliko nije dobro da ćutimo i trpimo, mada nas tako savjetuju. O logopedskim problemima koje mogu imati vaša deca, o novoj knjizi Arundhati Roy i o čekanju u redu. Dobar dan, poštovani gledalci. Često svoju decu savjetujemo da ćute, da ne moraju baš uvek da reaguju, naročito ne tako što će se suprotstaviti. To ćuti i trpi nas nekako prati od detinjstva. Roditelji naravno imaju svoje motive, smatrajući da deca ne treba da dolaze u sukobe iz kojih mogu da izvuku i neke loše posledice. Međutim, to nam izgleda ostaje i kad smo odrasli. Sa mnom je danas Milica Ristić, psihijatar i psihoterapeut. Mi stalno ćutimo, mi trpimo, mi se vaspitavamo da ćutimo i trpimo i da se ne suprotstavljamo. Da li to ima posledice generalno na naš svakodnevni život i na naše mentalno zdravlje? Naravno da ima. Ćuti, trpi, nezadovoljstvo raste. Ukoliko ne odgovorimo peti dan, deseti dan, dvadeseti dan, peti mesec, desetu godinu za redom na poslu, da nečim nismo zadovoljni i da se ne slažemo sa nekakvim našim predloženim aktivnostima, onda ćemo doći kući i istresti to svoje nezadovoljstvo na članovima naše porodice. Ne može doveka da se ćuti, trpi. Onda oni nedužni nadrljaju. Otuda i toliko nasilja svakodnevno prisutno u porodici. Najčešće nastradaju žene i deca. Ukoliko previše ćutimo i trpimo opet na poslu ili ukoliko nekom lokalnom moćniku, bilo u školi, bilo u preduzeću, ne kažemo da se ne slažemo sa nekakvim predlozima, onda ćemo u saobraćaju da planemo, otuda toliko nasilje na ulicama. Ukoliko se pak odlučimo da, što bi bilo dobro, da ne ispoljimo to nasilje, nego da nastavimo da ćutimo i da trpimo, onda ćemo mi da obolimo. Ili u vidu psiholoških nekih problema, poput depresije, alkoholizma, anksioznosti, nesanice i raznih drugih psihičkih tegoba, a može nastradati i naše telo i vrlo često strada. Dugo je bilo priče o tome kako stres utiče na naš organizam, na pritisak, želudac. Tako, u poslednjih 10-15 godina rade se vrlo ozbiljna klinička istraživanja koja pokazuju da taj spregnuti, neiskazani bes i nezadovoljstvo takođe ostavljaju velike posledice i na našem stomaku i na našim mišićima i pritisak skače. Činjenica je da se pojavljaju istraživanja koja, bez obzira na naše uvreženo mišljenje, da negde napolju ne postoji mogućnost da se vi pobunite protiv vašeg šefa ili tako nekih sličnih ljudi, ipak se ljudima savjetuju da iskažu pobunu, jer će tako biti bolje. I njima, i tom nekom u odnosu na koga se to nezadovoljstvo ispoljava. Tako je, to je baš istina i to je najzdraviji mogući način. Kod nas postoje na našim prostorima, vekovima je tako, doduše ne baš i bez razloga, naučeno ili da dugo, dugo ćutimo i povlačimo se i trpimo. A onda u jednom trenutku to naše nezadovoljstvo bilo na individualnom planu, ali vrlo često na svakih 10, 15, 20 godina i na globalnom planu u našem regionu izađu u vidu neke revolucije ili bunta. Ni jedno ni drugo nije dobro. Jedno je pasivno povlačenje, drugo je agresivno. Ni jedno ni drugo na duže staze ne rešava nikakve naše probleme. Ono što se savjetuje da se svaki dan na jedan pristojan i adekvatan način, ali vrlo iskren i direktan uz uvažavanje sagovornika, kaže čime nismo zadovoljni. Počev od naših problema i nezadovoljstva koje imamo u kući, pa preko posla, pa svakodnevno na ulici. Ipak treba nalaziti ventile i načine da svoje nezadovoljstva kažemo. Ukoliko to ne može u datom trenutku da se, ukoliko nije prihvatljivo na nekom sastanku poslovnom reći nešto čime se ne slažemo, onda bar sačekati kroz izvestan period, broj dana, da se ipak kaže nasamo nekom ili da se uputi mail i dopis. To je vrlo zgodno sada, jer na taj način se ipak ostane zabeleženo, obaveže tu osobu da se ipak nešto uradi, a i smanji se nivo besa tokom komunikacije ako se ipak na papir to sve stavi. Kao roditelji, mi svoju decu najčešće savjetujemo da se ne suprotstave, čak i ako su svedoci neke, da kažem, nepravde. Deca imaju često taj osjećaj za nepravdu i negde osjećaju ako su ugrožena. Međutim, događa se upravo to da deca reaguju, a da onda imate roditelje koji ne reaguju. Valjalo bi da
pođemo od sebe i da u tim situacijama kada su naša deca na neki način u situaciji da trpe nepravdu, da mi prvi odreagujemo. Jer na taj način i mi ćemo osloboditi naša nezadovoljstva i ipak nešto promeniti. A također ćemo pomoći našoj deci da se izbore za svoja prava i da isprave nekakve nepravde. Na taj način ćemo više stvari uraditi. Kratkoročno ćemo decu učiti i podučavati kako na pristojan način da se zauzmu za sebe, ohrabrit ćemo ih zato što ćemo i mi stati iza njih, a na duže staze stvorit ćemo, uticat ćemo na promenu u ovom društvu jer ćemo stvoriti generacije koje će nadalje moći da se zauzimaju za sebe i nešto menjaju. Na poslu? Isto tako, vrebati priliku kad god imamo šansu, vrlo pristojno, otvoreno i direktno da kažemo sa čime se tačno ne slažemo. Nekako najviše ta strategija može na dobro da izađe ukoliko prvo kažemo i pohvalimo ono sa čim se slažemo. Jer uvek ima neki segment sa čim se možemo složiti. I onda će ta osoba preko puta nas lakše da prihvati onaj gorčiji deo. Ali to je dobra strategija. Prvo kažemo sa čim se slažemo, onda kažemo sa određenim delom sa kojim se ne slažemo i postavimo pitanje kako bismo to mogli da rešimo. Na taj način otvaramo komunikaciju, a zatvaramo prostor i mogućnost za svađu i agresiju. Često odrasli nekako potegnu taj, da kažem, možda i falš argument straha. Često mi sami sebe blokiramo upravo samo tim našim strahom od najgoreg mogućeg scenarija. A taj najgori mogući scenario, bez obzira šta se priča u našem narodu, nije uvek i najverovatniji. Ne može se baš tek tako i olako dati otkaz. Vrše se činjenice, vrše se najrazličitije zastrašivanje i pritisci. Naše ordinacije i savjetovališta jesu puna ljudi koji trpe najrazličitije vrste pritiska na poslu poput mobinga. To je sve činjenica. Ali je najveći problem ne taj što se vrši pritisak, nego je problem u glavama ljudi koji dodatno sami sebe plaše da je moguće da izgube posao na taj način. Ukoliko bi dvoje, troje progovorilo, presavilo tabak i napisalo svoje nezadovoljstvo i uputilo na nekoliko adresa, onda bi mogli da zaustave takvu vrstu pritiska i da spreče najstrašnije moguće scenarije. Dakle, nije najstrašniji mogući scenarij taj koji blokira ljude da iskažu svoje nezadovoljstvo, na primjer gubitak posla, nego to što ljudi misle da će doći do toga, a da ništa ne preduzmu, to je ono što nas blokira. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Posle gostovanja logopeda u našoj emisiji javljali su nam se gledaoci i postavili neka pitanja koje su imali vezano za razvoj govora kod svoje dece. Zato smo mi odlučili da izdvojimo neka od najčešćih pitanja koje ste nam poslali i pozvali smo logopeda da na njih odgovori. Javila nam se gledateljka iz Apatina, Milica, čije dete ima 2 godine i 2 meseca. Još uvek nije progovorilo. Generalno, dete koje progovara, njegova verbalna memorija jeste na nivou 2 sloga. Šta to znači? To znači da prve reči u jezičkom fondu deteta imaju 2 sloga. Mama, tata, baba, beba. Dete usvaja glasove, odnosno reči, fonetskim redosledom. Prva jezička univerzalija kod dece u celom svetu je upravo mama. Znači, forsiranje reči koje su dvosložne. Prvo to. Druga stvar, uvek postoji taj pozadinski govor. Znači, neophodno da dete bude uronjeno u jezičku sredinu, govoriti konstantno i do onog ciljanog govora kad se detetu obraćate u smislu imenovanja pojmova oko sebe. Glagoli su jako ključni za progovaranje. Glagol nikada ne može da stoji sam za sebe. Naprimer, jede. A ko jede? Bata jede. A šta jede? To je put da se bukvalno u razvoju deteta, u razvoju govora, napravi jedna jezička celina, odnosno rečenica. I sve što je sa decom, sva ta stimulacija vezana za decu, bazira se na tome da se ide sistemom postupnosti. Znači, nikako ne možemo da očekujemo od dece odmah da može da ponavlja složene reči i složene rečenice, nego uvek se kreće od jednostavnog ka složenog. Dete koje ne govori, jako su korisne vežbe onomatopeje, imitacija životinja. Recimo, ona se bazira na slogovima. I negde imitacijom ovce B, sad verovatno ovo možda nije adekvatan primer, ali prosto i imitacijom plašenje ba od tog B i od tog ba stvorit će se dvosložna reč beba. I zato je jako bitno. Od bukvalno perioda kada se dete rodi, dete mora da bude okruženo
jezikom i mora da bude stimulisano u tom smislu. I nikako ne treba detetu dozvoliti da bude samo pasivni posmatrač, ne treba čak ni nagađati koje su detetove želje. Jer masa roditelja očekuje od deteta, odnosno dete koje ide po kući i pokazuje prstom, roditelj ispunjava zahteve i dete negde ne osjeća inicijaciju i potrebu da sam govori, jer zašto bi to činilo kada ga mama i tata razumeju. Znači, ta neka inicijativa koju može roditelj da, odnosno da potpomogne i stimuliše. Hvala vam. I u sledećoj emisiji logoped će odgovoriti na još nekoliko vaših pitanja. Krajem februara i početkom marta u Beogradu je održan sajam Trećeg doba. Sa mnom je Irena Đeletović, vi vodite Kancelariju za stare Gradskog zavoda za javno zdravlje i ono što je dobro, vaš rad koji traje već izvesno duže vreme je prepoznat ne samo kod nas i ne samo među onima kojima je vaša kancelarija namenjena, nego i na međunarodnom planu. Evo što reći, 10 godina je prošlo, a da nismo osetili. E sad, nadam se da su osetili korisnici, a to su svi oni stariji od 65 godine koji žele da zaštite svoje zdravlje i da ga unaprede. Inače, sajam za Treće doba je bio 28. februara i 1. marta na Beogradskom sajmu u hali 3 i okupio preko 20.000 starijih od 65 godina. Oni su uvek zainteresovani za sve vrste druženja, za provere svog zdravlja i tačno se vidi ono što su ulagali u mladosti da se sad pokazuju u starosti. Na toj divnoj manifestaciji na našem štandu Kancelarije za zdravlje starih Gradskog zavoda za javno zdravlje, mi smo izabrali najfit penzionera, znači profesor Milan Ešić, bivši profesor i dekan u penziji Šumarskog fakulteta, koji je stvarno u fit formi. Mi smo najavljivali čak i to da Beograd zapravo ima ideju da postane grad koji je sklon starima i da se i neke javne službe prilagode potrebama starih. Koliko smo napredovali u tome? Znate šta, u Beogradu postoji 16,4% starih 65 godina, što nije baš mali broj. I definitivno sve službe moraju da se orijentišu ka toj jako velikoj populaciji koja je rastuća svuda u razvijenom svetu, pa eto i kod nas. Rad vaše kancelarije objavljen je i u jednom američkom časopisu koji je posvećen farmaciji i zdravlju. Jeste, evo, na iznenađenje, na njihov poziv, Journal of Pharmacy and Pharmacology, David Publishing Grupe, insistirali su već jedan duži period da se objavi rad o Kancelariji za zdravlje starih. Ja moram da kažem da nisam prvo verovala zašto oni toliko insistiraju. Međutim, kad smo objavili taj rad, veliki broj pregleda je, uključili su nas u tu neku najveću socijalnu mrežu naučnika i istraživača na svetu, neki ResearchGate. Izuzetno je lep odijum dobila ta naša prezentacija i eto, meni je neku ličnu satisfakciju eto da je taj 10-godišnji rad i neke aktivnosti koje kancelarija sprovodi, znači u tih prethodnih 10 godina, da pokazuju rezultate petu i tom nekom naučnom polju. Naši gledalci su navikli, Irena, kad vi dođete u emisiju, da uvek imate i neki savet. Proleće je blizu, još nekih 10 dana je ostalo do početka proleća. Šta biste savjetovali našim starijim sugrađanima? Pa znate šta, kao i svim ostalim grupacijama, naročito starijim sugrađanima, znači što veći boravak, što duži boravak u prirodi, u nekom sadejstvu sa prirodom, iscrpila nas je ova zima koja nije bila jaka. Međutim, ono što svi znamo, sad kreće ono rano povrće, rotkvice, mladi luk, sve to kad krene, znači nemojte se ustezati, nemojte razmišljati od onima koji su blizu vas. Uzmite, to je divan izvor, znači i vitamina i minerala, raznovrsnost ishrane, dovoljno tečnosti i sačekajte proleće u parku, u šumici, na nekom proplanku. Nemojte sedeti u kući, dosta je bilo hladne, duge zime. Izađite napolje i budite aktivni. Irena, hvala vam na gostovanju. Indijsku književnicu i aktivistkinju Arundhati Roy čitaoci su upoznali i zavoleli kroz njen roman Bog malih stvari, koji je 1997. godine dobio Bookerovu nagradu. Nakon pauze od 20 godina, Arundhati Roy objavila je svoj drugi roman, Ministarstvo neizmerne sreće. Pa, ovaj roman jeste napisan 20 godina nakon Boga malih stvari, posle koga je Arundhati Roy izjavila da više nikad neće napisati ništa, da je rekla sve što ima da kaže kada je beletristika u pitanju i da je time zadovoljna. Međutim, narednih 20 godina ona je provela kao
politička aktivistkinja, veoma intenzivno se baveći pitanjima koje su po njenom mišljenju goruća za Indiju, i ta pitanja o kojima je pisala u svojim esejima nalaze svoj književni odjek u ovoj knjizi Ministarstvo neizmerne sreće. Ministarstvo neizmerne sreće je, za razliku od Boga malih stvari, koja je u nekoliko kamerna knjiga gde se kroz porodičnu priču ogledaju politička zbivanja u Kerali, jednoj od indijskih država, jedan daleko sveobuhvatniji roman u kome je Arundhati Roy, čini mi se, htela da da glas ljudima koji inače to glasa nemaju ili čiji glas nema ko da čuje. I ona u samom uvodu, zapravo pre nego što počne sa radnjom knjige, delo posvećuje neutešenima. To jesu ti milioni ljudi koji su relativno na marginama indijskog društva i koji su ostali na repu indijskog razvoja, jer Indija je danas jedna od velikih svetskih sila, a svejedno puno je onih koji su nekako ispali iz tog voza i koji sada u taj voz na ovaj ili na onaj način pokušavaju da se spakuju pomažući jedni drugima. Arundhati Roy jednom prilikom rekla da je, pišući ovu knjigu, želela da probudi komšije, da je želela da svi razrogače oči, da pogledaju u nju. I to je ono što ona zapravo čini i za čitaoca. Ovo nije knjiga kraj koje možete da onako malo da pročitate par strana pred spavanje, pa da se uspavate, i tek kada je celu pročitate zapravo shvatate taj fantastičan opseg i ambicioznost i veliko čovjekoljublje Arundhati Roy. Go je društvena igra za koju kažu da se igra čak duže nego šah. Nastala je u Kini, ali su je kasnije usvojili i razvijali Japanci. I 43 miliona ljudi u svetu igra Go. Neki od njih su čak i profesionalci. I u Srbiji postoje različiti Go klubovi, a od 15. do 18. u Nišu se održava i evropsko prvenstvo u Go. Go je igra koju vam svakako možemo preporučiti, zato što kažu da razvija kombinatoriku i da dobro utiče na razvoj raznih mentalnih sposobnosti. Igra se igra na tabli sa crnim i belim kamenovima, tako što igrači neizmenično stavljaju kamenove na tablu. Kamenovi se stavljaju na preseke, ne na polja. I cilj je skupiti što više poena. Poeni se skupljaju dvoznačno. Mogu se skupljati tako što će se zarobiti protivnikovi kamenovi ili tako što će se odbraniti neka teritorija. Svaki presek unutar vaše teritorije koju ste uspeli da ogradite nosi jedan poen i svaki protivnički kamen koji ste uspeli da pojedete nosi jedan poen. Protivnički kamenovi koji se jedu, jedu se tako što se okružuju sa svih strana, i ako je jedan kamen okružen sa protivničkim kamenovima sa svih strana sa kojima je vezan linijama. Znači, na sredini table kamena koji je okružen sa četiri strane protivnikom je po jedan. Na ivici table je lakše pojesti kamen zato što su potrebno samo tri kamena da se okruži. Grupa se takođe može pojesti tako što će se okružiti sa svih strana. Znači, u ovom slučaju za ova dva kamena je bilo potrebno šest crnih kamenova da ih pojedu. Od svih igara, Go je najbalansiranija igra koja vezuje strategiju i taktiku i koja omogućava vežbanje mozga. Postoje razne studije koje pokazuju koliko se moždani talasi menjaju kada se igra Go i koliko se u stvari deca, a i odrasli, koliko mentalno napreduju igranjem Goa. Partije Goa traju od 10 minuta, koliko će trajati ova naša partija. Pa turnirske partije znaju da traju po nekoliko sati, znači evropsko prvenstvo, najjače table igraju partije po 3,5 sata po igraču, znači da partija može trajati 6-7 sati. Nedavno se iz Japana vratio Nikola Mitić. On i njegov brat Dušan su među najjačim evropskim igračima i sa njima i nekim drugim našim novim klincima smo uspeli da dostignemo da smo u prethodnih 10 godina 3 puta bili vice šampioni Evrope. Tako da možemo se pohvalimo da u ovom sportu Srbiji je prilično dobro. Da li znate da 3 dana godišnje provedemo čekajući u različitim redovima?
37 milijardi sati čovečanstvo provodi čekajući, što znači da u jednom prosečnom životnom dobu vi imate već 6 meseci potrošenih samo na čekanje u redu, na čekanje da vam odgovore neke automatske sekretarice raznih službi, na čekanje u saobraćaju i sl. Otuda verovatno. I kad neko pokuša da uđe preko reda samo da nešto pita, a to se kod nas vrlo često dešava, to izazove veliki bes onih koji u redu strpljivo stoje. Hajde, ti će uđi. Jao, koliko sam stajala u redu, otpale mi noge. Ti će uđi da probaš slatko. Znaš kako je mi divno, slatko od kupina. Voliš slatko od kupina? Moja deca su ga obožavala. Pa i ovi mali kad dođu iz belog sveta, oni uvijek pitaju da li imam slatko. I to sve na srpskom, znaš. Sad će to da bude na engleskom. Jaoj, otpale mi noge. Sve mi recite, gde ovo da vam stavim? Idem i ja do banke, treba nešto da platim, ali... Spominji banku, dete! Celo pre podne sam stajala i čekala u redu, nije im radio bankomat. Smrzla sam se tamo napolju. Pa gužve su kad je penzija, ja ću izgleda otići do pošte. Ma kakva pošta, tamo ti je isti red! Nego, dete, uzmi ti jednu bombonu, hoćeš? Ne mogu, zaista, hvala vam. Ajde, molim te, pa nećeš stići na red ni u banci, ni u pošti. Ne mogu, hvala vam, najlepše. Samo mi recite gde ovo da ostavim. Jao, da sam ja znala da njima ne radi bankomat, pa ne bi ni išla. Ni zaborala ni novine, pa ne bi mogla ni da ih prelistavam s ovim rukavicama. Znaš kako je bilo hladno, strašno. I mi penzioneri samo u redu, mlađih nema. Ali dođe neko mlađi, znaš, pa čim vidi da je red, on se okrene. A ove kese? A onda neko kobajagi uđe da pita, pa završi posao, pa izađe napolje. Pobunili se mi penzioneri, normalno. Jedna balevica, znaš šta mi kaže? Ma zašto se bunite? Ceo dan imate na glavi, a mi žurimo na posao. Otkud ona zna da ja imam ceo dan na glavi? Svi žuri. Pa zato što ne ide na posao, ja treba da se smrzavam. E pa, znaš šta, to je baš bezobrazluk. Onda sam otišla u samoposlugu da se ogrejem. Pa da, svi žure, ali šta možete? Samo mi recite gde da ostavim ove kese. Ma žure, dete, žurila sam ja kad sam išla na posao. Ali onda nije bilo bankomata koji se kvari, nije bilo tekućih računa, nego odeš na blagajnu, primiš platu i eto ti. Da. Ja otiću. Što držiš te kese? Spusti to, dete, aman. Spusti, tako, ja ću to posle da razvrstam. Ja otiću, baš mi ti mnogo hvala, znaš. I žao mi je što se ništa nisi poslužila. Ne mogu, zaista žurim, izvini. Pa daj, ti žuriš. Pa svi negde žurite, deco. Žurite, a kad dođete u moje godine, onda ćete da stanete u red i eto ti. Tićo, dođi ti kod mene kad ne bude žurila. Hoću, budete mi pozdravljeni, prijatno. Ajde, reća, doviđenja. Žurim. Nemojte se nervirati u redu, jer znači vam ta 3 dana koja provedete čekajući u njima. Što se manje iznervirate, bit će bolje. Vidimo se sledeće nedelje na 2. kanalu RTS-a oko 13 sati, a priče iz ove emisije možete da pogledate na YouTube-u ili da pročitate neki zanimljiv tekst na sajtu RTS-a. Doviđenja!